I shvatite da se do velikih promjena, do velikih uspeha, do velikih nekih događaja u životu zapravo dolazi jako sitnim dnevnim koracima. Ja ne volim da kažem uporno, jer me uporno uvijek asocira na nešto što je mučenje, što je onako glavom kroz zid smaranje, već dosledno, kap po kap, svaki dan, jedna sitna akcija, jedan sitan korak, jedna sitna ovako mala tačkica koja vas vodi bliže tome što želite i samo će se u jednom trenutku pokrenuti ta kritična masa i počet ćete zaista da u svoj život privlačite kako ljude, tako i situacije koje vam na ubrzan način otvaraju određena vrata i približavaju vas tome što želite, ali morate krenuti vi. Morate krenuti vi, morate biti spremni na određeni period tišine, određeni period kada se na izgled ništa ne dešava, na određeni period kada ćete raditi, a možda nećete videti rezultat, ali morate znati zašto. I kada postavljate ciljeve, kada donosite te rezolucije, kakve god da su, uvek imajte u vidu da treba da ih postavljate iz pozicije zahvalnosti i prihvatanja situacije gde ste već sada. Znači, ne radim nešto zato što mrzim sebe. Ne vežbam zato što sebe mrzim, nego vežbam zato što sebe volim. Neću da budem finansijski ostvarena osoba zato što sad mrzim sebe ovakvog i ne volim svoju trenutnu situaciju, ne, nego zato što znam da mogu i bolje. Dakle, prosto krenite iz te neke pozitivne perspektive. Druga stvar, kao što sam rekla, identifikujte šta vas udaljava od toga što želite, prestanite s tim, a onda počnite da uvodite neke nove navike i korake koji vas približavaju tome.